Ah, hablan de tú. Please help me. Pichu mastering, wey, en ese nombre, wey. Deja vu. Bravo ya, no, no. Bravo ya. Esta época son gan como un otro team. Ademos lo que se cae. Aide, aide, molim te, sada sve sam ti obezbedio, obezbedio sam ti sve. Aide, aide, imate. Bravo, konačno, konačno da ovi moroni ubiju ovog. Daj ti 5 lira. Sam beži, druže, beži sam. Pokupit ću ove kilove, lagar. Ajde, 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 ajde! Kažem ajde. Kažem ajde, onda ajde. Ne, nem smajti, fuck. Fuck. Ne, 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 ne mogu, ne, ne, ne mogu, ne, ne. Kolo, ne moš pobeći, ljudi. Pička, ma, aj, ne. Aj, ja, sad izgubili game, ovaj. Gigi. Okay, okay. Okay, okay. No, this is a good game. Yendo, son. Dođi, daj mi to vam, daj mi to vam, lagan. Šta je moj spaso? Šta je moj spaso, bre? Ukradi to stranje, ukradi to stranje. Onda ću izaći. Kamu vam je bembre čalesta vidi, vidje samo. A daj, učinim si ima poskidat. Krivo sam to. MGS. Tako je, samo predajte game majmu, nijedni glupavi bre. Drugi ništa drugo ne možete razumjeti. Drugo ništa ne možete.